Dejana Zdejković iz sela Kovačevac kod Mladenovca počeo je pre 5 godina da na tradicionalan način prerađuje skromne količine mesa. U selu poznat kao Sokobanjac po mestu iz kojeg potiče i kojim se ponosi, Dejan je najpre tržištu ponudio viškove onoga što je ostavljao za sopstvene potrebe, a onda je počeo uslužno da suši meso za svoje komšije i ostale zainteresovane ljubitelje suhomesnatih proizvoda. U Pušnici su se najpre našli slanina i kobasice, ono što je ljudima inače najinteresantnije, ali vremenom asortiman se proširio. Ja volim da radim to. Da ne volim da radim, ne bi ni krenuo da radim. Pošto volim, onda imam i dosta živaca za to i eksperimentišem da uradim ovako kobasicu, da uradim onako, da slaninu napravim ovako, onako. I onda to imam živaca za to, volim to i to je u principu to. Znači, ako nešto ne volite, radite na silu, nema ništa. Nema tog posla. Kapacitet Pušnice da može da stane, da bude puna knap je oko 1,3 tone. Punilo se sad slabije nešto, ali bit će opet, ima hladnjača je puna. Ali punilo se prepošle godine, je bila jedno 3 puta za redom puna tako. Tako da tu je bilo svega, znači bila je puna kao oko. U početku Dejan nije imao neophodnu opremu i pušnicu velikog kapaciteta. Kako se posao širio, tako je sve usput i nabavljano i pravljeno. Za samo 5 godina koliko se bavi tradicionalnom preradom mesa, osjetio je na svojoj koži svu nepredvidivost tržišta. Tako, kao što smo i čuli, pre par godina imao u više navrata puni kapacitet sušare, a bilo je posla i tokom leta. Međutim, prethodne godine situacija je bila znatno lošija, da bi sada već bilo izgledno da će se posao vratiti na željeni nivo. Sad ove zadnje godine je sezona cele godine. Znači ima i tog uslužnog klanja, sušenje uslužno ne radim preko leta, samo sušim za svoje potrebe. Za što kaže, za mene i za prodaju, ali ima uslužno klanje, to što kaže ljudi, kobasica mi je onako prioritet. Kulen nisam mogao da napravim 3 godine za redom, nije uspeo. E, 4. godinu sam ga uspeo da ga napravim. Jedne godine je krenulo malo toplije, februar je krenuo toplo prve godine, druge godine ne znam šta mu se desilo, isto, znači nije uspeo. Treća isto nešto nije sazreo, ne znam šta je bilo, ali četvrta je uspeo za pravo čudo. Bukvalno nije se on pokvario, nije on dobio nikakvu miru unutra, znači to, daleko toga. Ali nije to nije kulen. Znači, a sad prošle godine je uspeo i sad ove godine, znači, smo napravili kako sam napravio kako treba, što kaže kvalitet mesa u kulenu, sve je pečenica, but, vrat i samo dodajem slanine koliko treba i to je to. Inače, standardno slanina je tu butno meso, ali kažem opet, slanina i kobasica je nekako prioritet svega. Ovo ostalo je meso, što kaže, i kod mušterija isto prioritet kobasica, slanina. Tajna ukusnih proizvoda leži donekle i u načinu sušenja, drveta koje se koristi, koliko se vatra naloži, ali i recepturama, šta ide u kobasice, koji začini ili pak u kulen. Međutim, osnova svega je sirovina, dobra svinja, pravilno hranjena i kvalitetno sveže meso. Sirovinu, što se tiče kobasice i ovoga, se kupuju samo zrele svinje. Kupujem tu kod naših seljaka u selima, gde su zrele krmače i gde je zrelo meso, jer mora da bude takva. I onda se i dobije kvalitet. I što ja kažem, mora da se kobasica pravi od mesa. Ne može ništa drugo, znači mora mesa koliko treba slanine i to je to. A slaninu nabavljamo to, pošto mora da bude u klasi, nabavljam ili klanica neka da bude prva klasa ili tu kod nas ima ovih što prerađuju, što imaju obradu polutki i onda to kupujem da bude to sve u prvoj klasi. Ja koristim samo bukva, trešnja i šljiva kad ima trešnje šljive, kad nema onda samo bukva. I koristim bukovu piljevinu ili ti trinju kako god,
su kulen i kobasica, u principu kobasica ne sme da kaplje, znači sme samo da se oznoji, znači ne sme da kaplje nikako da krene, jer kad krene da kaplje onda sve izlazi iz nje, i začini i mast i to nije to. Pa ide prvo nekoliko dimova, ide trinja, posle malo založimo neki dan, pa neki dan, dva, tri dana se ne loži, pa tako. Nema uopšte tu nekog pravila kad moraš da ložiš, kad ne moraš. Možda založimo popodne u pet, pa samo malo da odimi do uveče, pa sutra dan ne ložimo ako je hladno i tako. U principu, kad je hladno vreme, možda kombinujemo kako hoćemo. Kad je toplo ne možemo, ali kad je hladno možda se kombinuje kako god. Prva faza u pušnici je zahtevna jer čovek mora da bude tu, pošto ni jedna krajnost nije dobra. Meso je prirodnije sušiti tokom zime kada su niske temperature. Međutim, klima se promenila, nema više onih dugih i hladnih zima, pa ni uslovi nisu uvek isti. Zima idealna da bude do minus 5-6. Ne treba preko toga, ali kad bude jača, šta da radi, ali dobro. Zime nisu ko što su bile nekad. Sad je to 10 dana, bude 15, minus 10, 15 i to je to. U principu nije loše. Ne valja samo kad je kratka zima, kad krene mnogo rano vrućina. E onda je malo problem. Dejan uglavnom proizvodi za komšije i poznate kupce iz kraja. Zato je prodaja pretežno na kućnom pragu. Međutim, posle izlaska na par lokalnih manifestacija koje promovišu tradicionalnu proizvodnju, interesovanje za njegovim proizvodima lagano raste, pa se menja i način kupovine. Još uvek je to pretežno sve ovde kod kuće se prodaje, to je u Kovačevcu. Ranije proizvodnja bila jako manja, jedna svinja pa se sredi, pa se proda, pa onda druga i tako. Sad to ide malo više, ali dobro, u principu pozovu, odnesem, pošaljemo kako god, brzom poštom. Ja se ne plašim da šaljem poštom, može da stoji i izvakumiramo kobasica, slanina, nebitno, izvakumiramo, šaljemo gde god. Evo sad, što kaže, slali smo čak i za Hong Kong. Naši proizvodi idu tamo, idu za Nemačku, idu svud, znači tu preko. I ovaj dečko, na primjer, sa zadnje što sam uslao za Austriju, ja mislim da je on u Austriji, da, Austrija, on je oduševljen slaninom, znači prezadovoljan. U Hong Kongu ovaj dečko što je tu isto iz Mladenovca, oni šalje mu majka odavde, oni su i ranije kupovali kod nas, znači samo što kaže, eto, on je sad tamo na nekom školovanju, šta god, i onda dođe. Ne možemo mnogo da pošaljemo, nego u paketići po 300 grama da to prođe carinu, ali stigne. Kada čovek ima ideju i zna šta hoće, nikada nije zadovoljan. Tako i Dejan još uvek ima stvari koje bi doradio i još ponešto uradio da proizvodnju podigne na još viši nivo, ali i da sve to ukupno nekako lepše izgleda. Ovde će to još jedna pušnica ide, gde će da ide samo kulen i kobasica, a ovo ostalo se zatvara sa tim samo neka greda, cigla, nešto, i onda će to da bude kako treba, što kaže. Pa još uvek, ja sam ovde još zamislio šta treba da uradim, da to će da izgleda još malo onako drugačije. Unutra sad, djene unutra ovde, ako bude nešto sređivo, mogu samo da proširim, ali napolju je to neki moja ideja, to će da bude sve u drvetu i cigla, onako da bude zatvoreno, pa će to da izgleda onako malo etno i tako da bude lepo. I to kad bude to bilo, onda sam završio posle samo. Baziram se na proizvodnji i to je to. Za kraj ovaj preduzimljivi čovek kaže da od ovog posla može da se živi. Neka je se i nije pogrešio što je uložio u preradu mesa. Međutim, svima koji bi da krenu ovim putem poručuje da budu spremni na veliki rad, odricanja i da kvalitet onoga što proizvedu mora da bude na prvom mestu. To je zakon. Mušteriju možeš da prevariš, ali samo jednom. Posle si ga izgubio zauvek.